Luka se smije. Zaista i koji je to adrenalin, Tebra. Svaka im čast. Pod tolkim pritiskom, druže. Bobio je debut. Bio pred 600.000 ljudi, Tebra. A meni se ne sviđa što ljudi pričaju, to više se grle nego što se tuku. Ja mislim da je to najveći kep života, zato što su se oni pobili baš dobro. Luka opet provocira, ali to može da ga košta. To može da ga košta, sad ćemo... A bukvalno mu je rekao, to je ono što je Luka pričao, bukvalno mu je rekao, ja mislim ovdje udaraš ko pička. Ali ljudi, realno, Tebra, koliko to može da ti uđe u glavu? Znači, ti udariš nekog svojom snagom i on ti kaže udaraš ko pička, buraz. Ne udara Bobi ko pička. O, Luko je to zabolelo, ali moraš da uđeš nekom u glavu. Publika na nogama, to je to. Kreće sad Luka naprijed. Našao ga je ovdje Luka, dobro. Pobjednik prvog BFC je... Jasno, ježim. Luka Samo uskačite u ring! Samo uskačite u ring! Radite što hoćete!